Pa ja mislim da raspravu ne treba da svodimo na pojedinci. Kad zafali ovde argumenti za ovaj zakon, onda je to napad na Vučića, na srpsko zdravstvo i tako dalje. Nije. Dakle, ovo je sve u ovom zakonu i poverenju koje država traži od svojih građana, kao što to piše u obrazloženju. Zakona koji je podnela vlada, dakle, traži se od toga i cilje da se poverenje građana u zdravstveni sistem poboljša. To piše u obrazloženju. A ja nisam rekao da je Zlatibor Lončar trgovac organima, niti da su lekari u Srbiji loši, niti da je svima cilj samo da se dokopaju organa jeftino kako ih prodali na crnu i tako dalje. Ja sam samo ostavio, to jest, čitajući ovaj zakon, ostavlja se ta mogućnost da se tako nešto dogodi. I treba da vodite računa o tome. A ne da svaku kritiku ovde povezujete sa iracionalnim napadima na Aleksandra Vučića i ne znam nija koga, zbog čega. A to, ja bih voleo da vidim šta će da vam kaže Aleksandar Vučić kada kažete da nikad nije izjavio da će Srbija biti član Evropske unije 2025. Izjavio više od 100 puta. I to svi znaju. I sad kada od toga nema ništa, sad će verovatno da se pretvara i da se pretvarate da to nikad niko od vas nije rekao. A ja se ne pozivam na Velimir Ilića zato što je on kredibilan izvor. Nego zato što je jednostavno, kad ste ga pustili niz vodu, a trebali ste uraditi to mnogo ranije, onda je počeo da priča sve ovo što priča. A nikoga nije demantovao. A taj čovek je bio zajedno sa vama i gospodinom Lončarom na listi poslaničke. Građani su onda koji su birali vas, da sedite ovde, birali su i tog Velimira Ilića.